da ne budem sada, da ne banalizujem, u našem zanatu, dubinskoj psihologiji i psihijatriji, se zna da čovek od arhetipa ne može da pobegne. On živi u njemu. Meni je Bog dao da se rodim u srpskom narodu i ne mogu da, koliko god da bih htela da izađem iz njega, ne mogu. I ne želim da izađem, to je, ja volim moj narod, ali hoću da vam kažem, to je datost. To je, ne treba se boriti za te vrednosti, one su već u vama. A ove druge, da pomažete slabijeg, siromašnijeg i tako dalje, za to se treba boriti. Jer čovek u stvari nije, kako je Rousseau mislio, prirodno altruističan. Naprotiv, ima u nama životinska borba. Imamo mi svi Darvina u sebi. Znate, borite se za preživljavanje. Znači, treba mnogo energije da biste, morate imati višak energije da biste pomogli nekome. Inače, svako se bori za sebe. To je prirodno stanje. Znate, te vrednosti, kako se zove, te vrednosti darvinizma su prirodno stanje, tu nema to, to je biologija, to je datost. E, ono što je datost, to je gotovo, to je zacementirano. A zašto se borite? Borite se za višak snage da kaže, jer ono nije logika, što bi ja pomagala nekog siromašnog? Ne moram. Kaže ovaj neki liberal američki, šta me briga, što je, on je glup, pa neka umre, glup je, nije umeo. E, ali treba da imate mnogo više ljudskosti da biste rekli, pa možda i jeste glup, ali žao mi je da ljudsko biće strada. Ipak donosim pravila i zakone da i on dobije početnu, kako se zove, šansu za nešto. Jel? I sad, šta hoću da kažem? Kad gledate psihološki, mi smo svi desničari. Ja sad malo namjerno karikiram da ljudi shvate tu dubinsku ravan. Politika je površina. Dubinsku ravan. Zašto? Pa zato što je tradicija u nama. Arhetip je u nama. Mi od toga ne možemo nigde da odemo. Možemo neke stvari da volimo i neke da ne volimo. Recimo, vi ste sad rekli to oblačenje, to što je bilo lepo u našoj srpskoj istoriji, to normalan čovjek može samo da voli, da to poštuje i da se toga seća.